Poštovanje dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je trgovac na Berzi, gospodin Ivica Martinovski. Ivice, hvala ti puno što si se odazvao mom pozivu. Hvala tebi što si me pozvao ponovo u emisiju. Uvek rado volim sa tobom da razgovaram, zaista. Pogotovo evo kad se sada analizira sve tvoje misije i godinama gdje govoriš, mnoge stvari su se obistinile, da ne kažem sve. Ali je tako. Evo, svet je na ivici Trećeg svjetskog rata. Švedska je izdala upozorenje da se građani spremaju za rat. Znamo dobro šta je u Ukrajini, šta se dešava na Bliskom istoku. Kako ti vidiš celokupnu situaciju? Pa sad, ono, da. Hvala ti za ovo što si rekao da sam pogodio u brdo emisija ovih godinama gostujem. 4 godine gostujem na nekim kanalima, uglavnom ne na mainstream medijima, nego na alternativnim medijima. I, ali šteta što sam pogodio, znaš. Da, razumijem te, da. Naravno sve dao da sam bio u krivu i da ništa od toga neće da se desi, ali neće da može, ono što kažeš ovdje. Da. Neće da može. Znaš, kada imaš znanje koje sam eto ja skupio odasvuda, što se kaže, i život me tako naneo da počnem da skupljam te parčiće i da pravim jednu širu sliku. Znaš, smo rekli, ko je mudar, ono, ne onaj ko zaradi milione, možeš da ne zaradiš ništa, da te kerovi jedu, kao u jednoj biblijskoj priči, a da budeš mudar. Da. A to šta znači mudrost? Znači nije ni da imaš veliki hard disk, veliko znanje, nego da skupiš sve te kockice u širu sliku i onda ti je jasno šta će se desiti, posebno u budućnosti. U budućnosti, da. Evo, nešto sam čak baš pročitao kod Armstronga, jer sećam se da je to i Public Enemy imao neku priču o who controls the past controls the living present i tako nešto. I stvarno je tako. Kod Armstronga se često govori, to je čovjek koga ja pratim, najbolji psiholog na planeti, rekao je research the past to predict the future, znači istražuju prošlost da bi predvideo budućnost. Time mi znamo, koji se bavimo materijom, i budućnost. I sad u ovom periodu budućnost uopšte nije vesela, nego je ne siva, nego crna, stvarno. Znaš, ja ne želim da lažem ljude, želim da kažem istinu, bez obzira koliko ona bolna bila, ili ne samo to, nego jednostavno neću ni da odustanem od toga da govorim istinu. Da. Evo da mi napomenu, čak i apostol Pavle, rekao, zašto bi se ja povinovao svetu? Da. Da me svet nešto voli. Ne treba niko da me voli, ono. Možda zato što govorim istinu, a uglavnom se i kaže ono da kad bi neko počeo samo istinu da govori, budite uvereni da bi završio na krstu. Da. Da bi ga izbjeg, možete ja malo početi da, da idem levo desno. Što se tiče ove materije, nema šanse. Ono. Sve ću da govorim, što se kaže, straight, odnosno oči u oči. Da. I sad ne znam više ni odakle da krenem. Ajde da počnemo od te ciklusologije i ciklusa rata. Često sam ga pominjao, opet da ponovim, repeticiju est mater studiorum, ajde ja da ispadnem nešto pametan, da kažem neku stranu reč, iako ne volim to da radim, znaš taj novi govor i te sve stvari, ali ajde, on je već ušao u nauku, tako da uglavnom je ulazio u nauku da obično raj ne bi bilo ništa jasno. A može sve lepo da se kaže i našim jezikom. A što se tiče ciklusa rata, evo da opet rezimiram stvar, to je, taj ciklus rata se deli na dva dela. Prvi deo je ciklus internacionalnog rata, a drugi deo je deo koji ga konstantno prati, a to je ciklus civilnih nemira. U nekim periodima ciklus civilnih nemira i ciklus rata nemaju dodirne tačke u vremenskoj nekoj zoni, da. Ali identičnoj zoni, kao što je sada recimo.
slučaj. Nego nekad se oni dešavaju malo kasnije, malo ranije, ali sada su sklopili snage. Sad je došlo do te interferencije ciklusa, to znači povećavanja ciklusa rata, jer su se spojili i ciklus civilnih nemira i ciklus rata. Taj ciklus rata traje negde oko 25,042 godine, koliko se ja sećam. I njegova početna tačka je bila 2014. godine. Na vrhu će biti negde oko 2027. Da. Zato samo da će tada biti ono najgore. Volio bi da se to izbegne kako znamo i umemo, ali ciklusi pokazuju da to neće da se desi. Ne samo da ciklusi pokazuju, nego naravno da sam ja konsultovao i duhovnu vertikalu, jer nekako ni ja nisam mogao da verujem Armstrongu svemu i tim ciklusima, dok nisam video opet interferencije ciklusa duhovnika naših i Martin Armstrong. Kad sam spojio te dve slike, dobio sam još jednu širu sliku, koju kad sam video nije mi bilo dobro, što znaš. A tek ne. Međutim, eto, barem znamo nešto da će da se desi u budućnosti, pa eto, kome sluša, neka pokušava barem da pronađe način kako će da izbjegne glad, bolest, odnosno glad, smrzavanje, bolest na kraju, voda pitka, rat, ako je god moguće. I to je to. A što se tiče rata, kažem, ratnog ciklusa počeo od 2014. Završit će se neslavno 2027. na pola negde. No je opet nekih 12 godina dalje, ali nevjerojatne stvari će se dešavati. Evo još jednu stvar da kažem, da ne samo ja da sam to uvideo, nego je to uvideo naravno i prva veštačka inteligencija na planeti, koju je napravio Martin Armstrong, zove se Sokrates. I on je predvideo da će tog ciklusa rata biti 2024. na 27. Evo nas u 2024. godini, negde pre par godina, željno, ne da sam iščekivao ovaj datum, nego sam nekako želeo da se zamrznem recimo u 2020. i 21. i 22. godini. Da. Da su to sretne godine, 23. Da su to sretne godine u odnosu na ovo što sada dolazi. Jer ciklus ne možemo da izbjegnemo. Možemo samo da ga ublažimo. Ali zašto sada ne možemo da ga ublažimo? Nekad u istoriji je ono ublažen. Recimo, ublažen je u priči koju često stalo ili stalo pominjem. Ta priča biblijska, starozavetna, o sedam debelih i sedam mršavih krava, kada je egipatski faraon poslušao mudraca Josifa. Da. Duhovnika, eto, mogu bolje da kažem duhovnika, nego mudraca ili filozofa. To stvarno nema veze ni sa filozofijom, ni sa nekom mudrošću, nego sa duhovnošću. Sada takav egipatski faraon ne postoji, to pod broj 1. Možda postoji neki Martin Armstrong, ali opet i on nije na nekom visokom duhovnom nivou. Da. Velika većina ljudi u svetu, jednostavno duhovnike koje nešto znaju, ova banda političarska neće da posluša zbog svojih privatnih poslova, zbog svojih, kako se ono kaže, ličnih interesa. A lični interes je novac, naravno. Da. Iza svega, iznad svega je novac, pa ide i moć tu itd. itd. Ali prvenstveno novac i lični interes. Zbog toga te dve stvari su nespojive, znaš, duhovnost s jedne strane i ta materijalna, preterana strana je nespojiva. I one su sada u disbalansu i zbog tog disbalansa, evo mi idemo direkt u zid i ono kako kaže Armstrong, taj crash and burn mora da se desi. Crash and burn znači udarac i gorenje, ono, znači vat. A s druge strane, mnogim ljudima i duhovne strane
posebno kod nas, je poznato šta su govorili sveti oci o ratu 6 milja, o ratu 3 dana mraka, o ratu, o tome šta će biti sa Beogradom, da neće biti glavni grad. Ja često govorim Kruševac na horizontu, Ruski car na horizontu, Ioannis, Romejski car na horizontu. Eto, neku stvari da kažem, da sam ja upoznao jednu ženu s kojom sam dobar, pa je ona rekla da je upoznala čoveka koji je upoznao ruskog cara. I da liči na Angela Mihajla, tako je, da. I kaže, sve zna, svuda može da ide. Ja sam je pitao, zna je da će da ga ubiju, kaže, zna. I to, ono, kao što je znao i naš gospodin Isus. Tako da, eto, barem da se radujemo s jedne strane da, eto, dočekamo tog cara ko preživi, ono, dao Bog. I, eto, da budemo u radosti. Ipak je neke dobre stvari nam šalje Gospod, ne samo ovo zlo je naopako, a pretpostavljam da ono ovo šalje i zbog jedne druge strane, da se ovo ne desi, brate moje, sa ovim CBDC-em, ovim elektronskim novcem, startovao bi se ciklus otkrovenja, ono, bukvalno tih 7 godina, gde bi nas oni u periodu do 2030. plus 2030. Iščipovali komplet sve. Znaš, tako da pretpostavljam da to Bog hoće da zbog ljudi koji to ne žele, koji su njegovi, da spase jedan deo ljudi, bez obzira kroz kakvu kataklizmu ćemo da prođemo, znaš. I s jedne strane, eto, kako se kaže, bez nevolje nema bogomolje, stvarno je tako. I ja, moj drugar kaže, mislim da je to neki grafit u Beogradu, kaže, krstiće se i ko neće. Krstiće se i ko neće, da. Da. Pa to je Dobro, dobro. u otkrovenju i po rečima mnogih proroka i prozorljivih ljudi, lepo kažu da zavideće živi mrtvima u tim poslednjim vremenima, da će baš biti onako, Da. da biće jako ne. Mnogi govore o tome da ne vjeruje u tu temu. Ta nauka poslednjih vremena, znaš, zanimljiv je i onaj lik isto koji se bavi tom naukom, zadnjih vremena, jedan muslimanski eskatolog, i on je bio, mislim, čak na Balkaninfo, jednom, sećam se, ili dva puta, ono, nešto tu bio gostovao. Ja sam isto nešto napisao vezano za neke stvari, šta im fali, šta im ne fali, i zašto ga je Bog baš poslao u Srbiju, ono, kad je došao, i zašto često govori o Srbiji, i onda sam mu rekao sve. Neke stvari, on zna da će da se desi ruski upad u Konstantinopolj, ali nema sve informacije. On je rekao, baš sam jednom pratio, da je to Muhamed dobio, da je to proročanstvo zapisano samo u ovom Kuranu. Znači, to nije istina uopšte. Nije istina. Ja sam još dublje kopao i našao sam da je to proročanstvo još od cara Konstantina. Cara Konstantina. Cara Konstantina, tačno. Da. A znaš šta je jako sigurno? Jedan ciklus, ogroman. A kad su ti ogromni ciklusi, to mora da se desi. To je strahovita energija, znaš. Ti stacionarni ciklusi mogu da se mere sa nečim, ono čak o čemu je i Tesla govorio, skalarni, takozvani, Talasi, da. no? Talasi jeste, i oni prave cikluse isto, jer energija u stvari pravi taj ciklus. Energija je cikličnog oblika, o tome se radi. I one su tu konstantni, zato ne možemo da ih pomerimo, ako vidiš. To su ti veliki ciklusi. Ovi manji ciklusi mogu da se pomeri. Znači, zato što imaš dve tih talasa, ovi koji mogu da se pomeri, ovi koji su stacionarni. Ovi koji su stacionarni, zato veoma precizno znamo kada će šta se desi.
Sad razumeš o čemu ti pričam. Da, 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 Uopšte razumem. nije igravija, znači ovo, recimo blog Martina Armstronga. Da. Kad se sve ovo desi, ako preživimo ovo, ja, obavezno ću da budem najglasniji da se taj blog Martina Armstronga izučava u našim školama od osnovne škole. Doznam, da. Od svega nauke, naravno. Da, da, da. Da, znači, to je tajna svih tajni koji nam skriva elit. Eto, to je obična ciklusologija. Da. Samo neko treba ti kaži da to funkcioniš ali i da to postoji. To, pa znaju oni, ali kriju to. Naravno. Da, kriju. Naravno da znaju. Ovaj, znaš šta? Najveći protivnik Martina Armstronga, znaš ko je? Upravo Klaus Schwab. Klaus Schwab, da. Opremo, ajde da vidimo sada ko je Martin Armstrong, ko je Klaus Schwab. Da. 70. godina, pre nego što je otišao u zatvor, zbog operacije Rusija, da. Kada je Putin došao na vlast, kada je ubijen Edmond Safra, ja sam prvi u Srbiji to saznao. Ili jedan od prvih. Da. Prvi sam barem javno rekao o čemu se radi. Jugoslav Petrušić je nešto načeo tu temu, ali nije imao sve podatke o čemu se tu radi, jer je on tu operaciju pratio od strane francuske tajne službe. Tajne službe, da. To sam zapatio i zato sam imao neku potajnu želju da kažem ovo u javnosti, jer ja sam slušao njega još od, ne znam, dve, kad je počeo se pojavljuje, ne da, znam, da. Davno kad je počeo da se pojavljuje. I ovaj, o tome se radi. A kada je 90. godina radio, bio to što je radio, a bio je, možda da se kaže, najveći ajde, reći ću sufle, pomagač ovih velikih kompanija. Da, savjetnik najvećih kompanija na svetu i pratilo ga je kapitala u vrednosti od preko 3.000 milijardi dolara, kada je američki dug bio negde oko 6.000 milijardi da. Dolara. To je kao sada kad bi jednog čoveka pratilo 20.000 milijardi dolara. Da, da. E o tome se radi. Da. Za ovo je nekom i zasmetao, naravno. Zasmetao je kada nije hteo da uđe u taj njihov milijarderski klub, jer je dobio lično poziv od tog Edmonda Safre, da. Koji je bio vođa operacije od strane ljudi iz tog kluba da. Milijarderskog. I ovaj, nije želao da im se pridruži. Kad su pukli u toj operaciji, kad je došlo do Long Term Capital Management Crisis, te velike krize 2000. godine, sad neću da ulazim u tu dubiozu, jer to sam isto objašnjavao. On je zaglavio ćorku, što bi rekao. Zašto? Teo sam ukradu Sokrata, zato što on provalio da će Rusija da bankrotira. Da bankrotira, da. Oni ostali pametnjakovići elitisti, koji sve znaju, sve vide, nisu mogli da provale da će Rusija da bankrotira. Oni sve znaju, sve, kako nisu znali ovo, zašto su zube slomili. Pa zašto im Bog ne da, jednostavno, kad ti Bog ne da, ne da. Da, razumeš, da. Da budeš u prstu dupe sa đavolom džaba, kad nije đavo glavni. Da, da, nego, Bog je glavni. Gospod Bog. Tako je, da. Gospod Bog je glavni, on će ti da ili neće ti da. I možeš ti da imaš milijarde, možda kupiš koga hoćeš, možda budeš najjači na polju. Kad te šutne u glavu, mislim, kad se to desi, onda čovjek plače kao malo dete, makar bio najveći. Da. Kad ti sa Gospodom boriš, to nije dobro. Da, da. Ne možeš da pobedi. Da. Znaš, ako ovo u Rusiji, Ukrajina će pobedi. Kako pobedi? Nemoguće. Da. Nemoguće mislim. Razumiješ? Da. Može samo u veliki svetski rat da se pretvori, a ne u ukrajinsku pobedu. Znaš, to je priča za malu decu. A da se vratim na Armstronga i sukob sa Klausom Schwabom. Vidi ovo. Kad je izašao iz zatvora, jedan nemački režiser, scenarista je napravio dokumentarni film o Armstrongu i zove se The Forecaster, odnosno prognozer, predviđač, kako bi mogao da prevedem na naš jezik. 4,3 godine, eto, na ciklus, to je pola ciklusa od 8,6 godina, 8,6 godina, 3140 dana. Inače, čovjek se zove Markus Vett, taj Nemac, da. Koji je pravio dokumentarac o Martinu Armstrongu. Pozvao ga je Klaus Schwab da napravi film o njemu i o njegovom World Economic Forumu. Da. A inače, Martin Armstrong
isto ima te godišnje samite, samo što se njegovi događaji zovu World Economic Conference. Jedno slovo je razlika. Da. World Economic Conference i World Economic Forum. Forum, inače, World Economic Conference je stariji od foruma. I laž je da je ovaj Klaus Schwab od 71. napravio World Economic Forum. Nije, nego je tek od 85. Što podbrojera. A ovaj, što se tiče njega i tog sukoba, gde je dalje, dokle ide to, zvao je Markusa Vetera 2018. godine, Klaus Schwab, da pravi u njemu, kažem opet da se vratim na temu, film o tom forumu, World Economic Forum. I ovaj, baš je Markusa Vetera zvao, zbog čega, zašto? Zato što mu je on najveći protivnik u tom visokom svetu. Iako se to ne vidi, iako se to ne čuje. Recimo, Klausa Schwaba imaš bukvalno kad se otvori frižider ko Vučić, znači. A Martina Armstronga su zvali od mainstream medija, možda zato ja ne volim da mainstream medija, to je neko preslikavanje ovaj, njegovo. Jedini mainstream medij koji je zvao Martina Armstronga da gostuje, koliko je on ovaj, na margini, je ovaj RT Ruski. Dva put je gostovan, kod Rus. Da, možda ne reći. Da. Svuda su mu zatvoren. Samo na RTL. Russia Today. Da, na Russia Today je bio. Russia Today, da. Nijedan drugi medij ga nije zvao mainstream, niko. A on je tata, kako ga zovemo, znaš, da. Na priču. Ovaj, neke priče. I svi ovi ciklusi koje je provalio Martin Armstrong, je samo preuzeo Klaus Schwab i te cikluse hoće u negativno da prebaci totalno. Znači ka ratu, zna da će da je ratni ciklus i hoće još da ovaj, napravi problem u toj tački i eto, oni to rade. Znaju za te cikluse i hoće posle 2030. da mi umesto malo bolje neke demokratije krenemo ka totalitarnom sistemu. Zbog čega opet u totalitarni sistem? Pa zbog ovog njihovog gazda. Da. Tata. E zbog njega. A naši sveti oci lepo rekoše, posle velikog internacionalnog rata, 3-4 decenije nekog mira i antihristos je tako. Da. Ajde sad i tu temu. Ajde toga da se ovaj, hvata. To sam nešto saznao čepreku po netu i našao, mislim da je Otac Elpidi je rekao da je pričao sa nekim mudracem o tom ciklusu 7 puta 7 godina. Meni je odmah sve bilo jasno, to je umanjeni dekarni ovaj, ciklus proroka Danila o 70 nedelja, sigurno znaš za da, to da, proročanstvo, da. U drugu nedelju, bit će rođen, ubijen pomazanik na 69. pa ona jedna nedelja, opet da ulazimo u tu temu duboko, ali ovaj, izgleda da je prvi 7 godina prošlo, 2014. 2020. Da. To je taj lažni COVID, ovo što je bio. Da. 20. 27. ratni ciklus. Opet se poklapaju ciklusi Martin Armstronga i Svetih Otaca. Da. 14 godina ruski ciklus. Pa je sad ova poklapanja. Ako nekog ne mrzi, ne, ukuca ovaj, na netu grafički cikluse Martina Armstronga, ruski ciklus nek nađe. Videće da je ruski ciklus na vrhu 2038.93 i 2043. jedno. Ta žena koja mi je pričala da je ona upoznala čoveka koji je upoznao ruskog cara, njen duhovni otac je baš pominjao 2042.43. da će biti tu sve gotovo. Znači, najverovatnije ubistvo ruskog cara od 2038.93. Vidiš sad ovo je nevjerovatno, do 2043. Iću ubija ruski car. Sad razumijem, ja govorim budućnost, ono, što je ciklus ovaj video i što govore sveti oci, neki sveti koji oci mogu da vidim. Imaju dar proviđenja. Ja ga nemam. Samo mi je Bog dao da vidim ovaj ciklus. Ja samo pokušavam da sve tačke sabijem u jednu širu sliku kako bi video malo bolje šta se dešava u budućnosti. Posle tih 14 godina ruskog cara,
ide 14 godina kineskog carstva, odnosno ovaj, tog zmajskog. Zmaj. Zmaj, ovaj, carstvo zmaja. I posle toga, najverovatnije, 7 godina ovih iz otkrovenja kada dolazi zmijsko carstvo. Da, da. To je stvaranje zmije. To, hvala Bogu, neće dugo da traje, jer je ono da pretekne, niko preživeo ne bi. Nije uopšte stvar za igru. Da, da. Znam da će mnogi da se sprdaju, da se smeju. Ja samo u budućnosti vidim da će ti koji to rade, da će debelo da cmizdre. Ono, rekao sam i kako, krstit će se i ko neće. Da, da, da. Da, da, kao što smo konstatovali. Krstit će se ko neće. Da. Tako da eto, imamo neki uvid u budućnost koja nije baš svetla, jedino tih 14 godina posle rata, gde će doći do velikog buma hrišćanstva. Zna se šta su govorili sveti oci, da će 20 miliona Turaka Rusi da ubio, pobio, 20 miliona prelazi u pravoslavlje, 20 miliona ovaj, će biti protrao neki kokini milija ili negde tako. Ne znam da je to tačno negde prema Aziji ili možda u centru Turske, nije ni bitno. Uglavnom, Turska imperija je završila svoje postojenje za sva vremena. Da, da. Ona je u tim činom biće totalno ugašena, a ovi naši isto muslimani u Bosni isto nek se zapitaju, jer oni ovaj konstantno prate taj bliskoistočni ovaj, talas, nek se zapitaju šta će da bude i sa njima, da li će da bude vraćanje opet u, ka svom korenu. Da. Naravno, oni sad nemaju to pitanje u sebi, nego misle da su oni u pravu. Sve zavisi od konstelacija snaga. Ono, kako se kaže, ko ima batinu, ta ima i čije je batina, toga i pravo, znaš. Da. I naša ova situacija, s obzirom da smo okruženi zemljama NATO-a i ovaj, pa može opušteno da se kaže NATO kolonijama, jer mi smo kolonija, ovaj, nismo baš u najboljoj situaciji, pa zato i hoće da nas rastavimo, znaš. Da. I taj ciklus i jeste takav da mi moramo da dotaknemo dno, šteta. Beograd još se gradi, još neko vreme, kad krenu otkazi, kad krene glad, da ne do Bog i neka NATO intervencija oružana, građanski rat, neko ubistvo u Skupštini se desi, ponovo, što su sve ciklusi koje mogu da se dese. Da, kao što je bilo. I... Kojim ovaj, redosledom će to da se dešava, znaš? Ko je redosled? Da. Ali da će dese te neke stvari, sigurno hoće. Znaš? Jer do... nama je jedini spas u Srbiji ovde, ruski car. Kada bude doveo Nemanjića na krunisanje Kruševcu, je ta će da nam svane. Do tada, mi možemo da idemo samo u dubiozu. Da. Samo u crash and burn, samo u zid, ono, udaramo i udaramo i udaramo. Kaže, mi smo jedna obična kolonija, ne da Bog da postanemo i direktna kolonija sa NATO trupama na ovaj, našoj zemlji. A i to može da se desi, jer ovim satanistima je svašta u glavi. Znači, mi kao ruski saveznik, da, mora, batine, znaš, da. Da bi mogli da imamo puteve ka Rusiji, nesmetano da šaljamo vojsku, znaš, ono, u rat, veliki evropski rat, da. Koji će ovaj uskoro i da krene, ono, sa ovim F-16-kama, one se čekaju, to će biti prvi direktni sukobi, a ovaj, pa može da se kaže američkih trupa i ruskih, zato što će te avione da voze američki pilot, znaš, da. Pod plaštom, kao ukrajinskih ovaj, plavo-žutih zastava. I to je najvjerojatnije ove godine, jer je kompjuter rekao početak 2024. na 27. A što se tiče Bliskog istoka i to, kome prati, stalno govorim koje su dve osnovne tačke ciklusa internacionalnog rata,
materijalne tačke, znači gradske tačke. Jedan je grad, jedan je mesto. Konstantinopolj, 2026. i 2027. Tabor, Tavor u Izraelu. Da. Pre ovog rata, na početku, 3-4 godine, ja sam govorio Taboru, Tavoru, da je to glavna tačka ciklusa internacionalnog rata, posle koga nema nazad. Posle te tačke, gotovo je. Kako kažu sveti, od 6 meseci, koliko je kupusu dovoljno da izraste, dobit će da se povuku ruske trupe iz severozapadnog Izraela, to je između Haife i Dolinskog jezera, gde je naš gospod imao preobraženje. Da. Sad, slučajno. Slučajno, tako. Eto, naš, da, ja rekao, rekao neki Šalabajzer Nikogović i sad ovaj, to se dešava. Kako? Ajde da mi objasni. Ajde da mi objasni neki. Ovaj, bil, iz bilo koje ovaj, druge vere, da mi objasni kako je moguće, zašto baš štaba. Zato što je gospod imao preobraženje tamo. E pa zato. Taj od koga ćete svi da se plašite, uključujući i mene. E, ima da budemo ko... Znaš, možda, eto, ja, dao Bog da se ne plašim, da budem sretan. Da. Kad vidim. Lično. Da, ali... E... A ovaj... A ovi će da se plaša ostalo. I znamo i vreme i mesto. Vreme posebno, evo, za taj Konstantinopol, tu ima nekoliko ciklusa koji udaraju između 2026. i 2025. godine, baš u vrhu ciklusa internacionalnog rata. Evo, taj posljednji ciklus o kome sam govorio, došao je Konstantin, car, na presto 306. godine, kada se doda dva ciklusa po 860 godina, ili 14.000 dana je to negde plus minus, pi broj. Da. Da. Ovaj, dobije se šta miš koje godine? 2026. Znači to je... 51,6 godina na 2026. isto udara od Grčko-Turskog rata. Da. To je isto jedan jak ciklus, manji, ali jak. 8,6 godina puta 6. 51,6 godina. 51,6. Na 51 godinu, negde plus minus, je Martin Armstrong završio u zatvoru. Da. Sad razumeš, znači to su ciklusi koji prave okretne tačke u životu i ne samo u životu, nego i u širem spektru, ovaj, posebno geopolitike i ekonomije posebno. Da. Jer u ekonomiji na 51,6 godina kapital se prebacuje iz privatnog ka državnog. Državno. Iz privatnog ka državu. Znači, taj institucionalni veliki kapital, da, iz privatnog institucionalnog u državnog institucionalnog. Posebno na 309,6 godina. Tih 309,6 godina kad sam vidio ciklus, to je 51,6 puta 6. Ja sam pronašao i taj ciklus. Oni sedam spavača u ovaj, iz koji treba da izađe i grčki cari i oni su spavali nešto 309 godina. A zašto 309 godina? Da. Zato što je ciklus. Da. Božija reč, eto, ništa, samo preslika. S tim što ovaj, neke Božije reči ne možemo, ne vidimo, samo ih vidimo u broju broj 7. Samo ih vidiš u 7 debelih, 7 mršavih krava, 7 puta 7, 7 puta 10, 7 puta 70. Sad razumiješ? Da. E, taj ciklus kad dođe, ajde ovi ciklusi matematički, tu su džene džene, ali kad se kad on pojavi, gotovo. Da. Kad se taj ciklus pojavi, još plus kada je u interferenciji, odnosno u istim vremenskim tačkama ili sličnim vremenskim tačkama kao što su ovi matematički ciklus. E, onda znamo tačno šta će se desiti. Znači, ja ne bih volao da ispane kao neki lažni prorok, mada bih volao, u stvari, ja bih više volao da budem lažni prorok. Da, razumem, to, da, istina. Da, razumem ti. Da se ja, ono, ne nerviram ni mnogo oko toga šta ima ni veze, ovo, ono. Skinem teret se sve baš me briga. Ovaj, ali ne ide. Znaš koliko sam promašio ovaj rat u Ukrajini, znaš, pre jedno godinu dana, ajde da vidimo da računamo kako je moguće ovo, ono. Ja sam rekao negde da će da bude između
januar i mart, ciklično. Da, da. Čak sam rekao, možda čak i do septembra 2022. Da. Meni je delovalo zbog nekih matematičkih proračuna koje sam izračunao da je januar, mart. Eto, 24. februar. Februar, da, nas... Ja, posljednji... rekli, jao, ej, evo, kako si pogodio. Eto. Da. To je možda baš bila, a, možda, kako bi to rekao, i neka sreće, mislim, sreće u nesreći što sam pogodio. Da. Stvarno sreće u nesreći, mogu sam i da promašim. Ali šta je ovo bit? Ove velike ciklus. Ja ne znam šta treba da se desi da bi prošlo. 7 puta 70, da. Ne bar da ovde nas opali neka zvezda, ono, ili ne znam šta, ovaj, neka kometa da, da, da se to ne... To je problem. A, Ivice, kako vidiš dešavanje ovde kod nas u Srbiji? Pa sve ide po starom, znaš. Evo, održali su se izbori. Naravno da su pokradeni. Sa su pokradeni u Americi, što ne bi bili pokradeni da, u Srbiji. Evo jedan primer, recimo, kako se ne samo kradu ovaj izbori, nego kako se lažiraju i analitički podaci u državama. Evo recimo sad najnoviji skandal u Americi je da, da je ovaj taj administracija za statistiku u Americi rekla da je bilo, eto, baš zanimljivo, pi broj, 3.140.000 u 2023. godini novih radnih mesta. Međutim, podaci su lažirani i otprilike za 1/3 je manje otvorenih radnih mesta. Za 3. Let sve. Da, da. Lažiraju se izbori. Lažira se zaduženje država. I da ne pričamo o našem zaduženju. Kao naše zaduženje, ne znam, 40 milijardi, ovo ono, a ono u stvari zaduženje sa unutrašnjim dugovima 100 milijardi. 100 milijardi. 100 milijardi je zaduženje realno, a mnoga zaduženja državnih firmi, znaš, da ne bi išlo u državni dug, zadužuju se preko nekih stranih privatnih banaka, pa se to ne vidi ni u realnom državnom dugu, znaš, izbjegavaju čak i na taj način da lažiraju ovaj državni dug. Svašta radi, znači to je strašno čime sam ja, to nije mudrost, ovo o čemu sam pričao, da. To je lukavstvo. Da. To je satansko lukavstvo. Oni se bave satanskim lukavstvom. Ide im odlično. Znači, odlično im ide. Da se time ne bave, ali pa gledaj sad ovo, da se time ne bave, da malo stanu s tim, nama bi bilo med i mleko. Da. Neće da stanu. Neće da stanu, raja neće se buni, raja je dobro za sada. Mada evo, vidimo što se dešava u Nemačkoj. Ne, da, da, ne. Ja, prijatelj, baš, ja, kao, izglasi u pravu, pa rekao, ja sam šteta uvek u pravu. Evo, u Nemačkoj vidi šta se dešava. Pa to je taj ciklus civilnih nemira. Evo ciklusa rata. Da. Ne samo da će se raspadne Nemačka, da će se raspadne Amerika i cela Evropa. Da ne kažem i za Rusiju. Posle tabanja. Da, da, da. Obojci tom opanci i obrnuto. Tom opanci tom obojci. Da, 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 da. Da. Jer ovo neće da izađe na dobro. A i, hajde ovako da razmišljamo i logički. Znaš, mnogi ljudi govore, jao, neće to da urade, da pritiskaju taj crveni dugmić. Neće da ubiju se. Hajde prvo ovako, hajde u istoriji, da se vratimo u istoriju. A šteta ona je na moje strane. Ratovi su uvek postojali. Da. Uvek neko pritisne, ne u ovom ovaj, obliku crvenog dugme, ali pritisne ili mači ili nešto pritisne. Da, da. A i pod broj jedan, da stavimo kao logiku, a to nuklearno naoružanje koje su napravili. Ali što uradili, napravili oni to za džabe da stoji tako. Da, da, da. Je napravljeno da su potrebe. I ovi idioti, budale, ovo je najgori šljam ikada u ljudskoj istoriji, će to da uradi. Sve te profesionalne političare, znaš, potpomognut ovim kvazi elitama, da. Ovo kvazi da izbacimo kad dođe elita, to je
za njih pohvala, znaš ono. Da. Eufemizam. Eto, ja nešto pametno da kažem ovo. Eufemizam je znači, eto, na našem reći ću da je to lepa reč za jednu groznu reč. Da, da, da. Samo ne sa elitama, nego su to ovaj, ono, bave se lukavstvo. Pa šljaku mudrost, zapravo, da. I ovaj, nemoguće je da se izbegne ovo sve. Nemoguće. Sa duhovne strane opet nema tog preteranog pokajanja. Ono će da dođe tek posle trećeg dana nuklearnog rata, kada Janđeo se pojavi gospodin pa kaže dosta je bilo. Da. Jer je posle... da se nastavi još jedan dan, opet ni tu ne bi niko preteko. Takva je ljudska priroda, znaš, ona je. Takva. Sklona je svemu što ne treba. Ta pala naša duša je sklona tim negativnim osobinama i tek posle batina, neka se džabe, batina i zdraje, znaš, tek da. Posle batina i teškog života ili velikih nedaća, muke, mi ulazimo u neko pročišćenje, znaš. Da, da, pa očigledno kao što... Ta katarza je nama očigledno potrebna. Znači, ja ne bih volao da se desi na taj način, ali ovaj, ciklusi govore da će se desiti tako. Da. I ne samo ciklusi, nego i naši duhovnici su o tome govorili. Evo nas pred trećim svetskim ratom. Da. Pa, znaš, ali borba mora da traje. Naravno, naravno, nema predaje. Moja sestra mi kaže, evo jedan primjer, jao, ti stalno negativno pričaš, moraš pozitivno da pričaš ovo. Znaš, kako pričao pozitivno, da bi je lagao. Da. Kaže, evo, ne, neće, bude, sve će bude u redu, ovo će da se pomire, nema ništa, super će da bude. Da. Znaš, vjeri, dogovorit će se stranke, bit će super, dolazi Karađorđević na vlast, znaš, tako te priče. Da, da. Da, apsolutno, apsolutno. Pa da, narod... narod. Ovaj, kako se zove, a to njeno pozitivno meni deluje kao na ovu woke kulturu, znaš, ovaj, ono zabijanje, kao noj kad zabija glavu u pesak, ovaj, zbog nedaće. I ove, kako se zovu, ovaj New Age religije, New znaš. Age, da, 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 da. Ja sam daleko od toga, rekao sam, znaš, ti si u toj nekoj New Age religiji, gde je sve fino, krasno, bajno, dok muž zarađuje dobru kintu, znaš, sve je okej. Okay. Da. Da, znaš, ono, šta će bude kad ovaj, ostane bez posla, ne? E pa to je, da... A? Pa, bi... pa nisam samo tere, New Age, samo pozitivno, znaš, znaš onako... Pozitivne vibracije one, samo, da. Ko, pa mislim, eto, oni se ni ne kriju više, znaš, ti da. Sam tam mislim. Javno polgo rade sve, kompletno, ono, znaš, ne pričamo o Klausu Šabu i toj bandi, ovaj, ali javno rade te stvari, ne kriju se više i nauka je kvazi nauka, opet da kažem, da. Je na njihovoj strani, ta takozvana struka, o toj struci smo se naslušali, vala, u ovom COVID periodu, slučila mi se struka, da. A ta struka konstantno ima za, na kapi, kao što su partizani imali onu zvezdu petokraku, ovaj, da. Taj petagram, tako oni imaju njihovu zmiju. A zmije... Da, da, da. Zmije je pravi znak, ono. Znaš, da. Pentagram je ovako ukrašen, znaš, i u tom pentagramu se nešto nalazi, a tu je zmija. E sad su zmiju počeli da, znači, ne plaše se više ni zmiju da prikažu. Mislim, da. Na farmaciju. Da, da. Ja sam ti pričao za tu priču, šta piše u Starom Zavetu za te farmakoja, farmakija. Da, to sam govorio iz ranije. Pa to su, kako beče sad ono, da su to... Vraći. Vraći, da, jeste, jeste. Da, da ih treba znaš, protjerati iz gradova. Farmakija. I... ljudi koji se bave vrađbinama i druge ljude leče zmijskim otrovima. I da. Treba ih izbaciti iz gradova.
Iz gradova, da, pa upravo to, Da da. sad razumem, znači treba da u dupe, u nogu, da je šutneno i u pustinju da budu proterani. A gde su oni? Oni su na vrhu. Oni nas leče. Dođite kod nas. Imamo mi vakcine, otrove za vas. Pa će vas napucamo fino. A posle, znaš, kad bude nuklearni rat, opet ćemo mi da vas lečimo, a vane da vam prebijamo. Dobro, to neće da kažu, znaš. To neće da kažu, a to im je ideal. Jer videli su da ovim vakcinama i COVID-om ne mogu ništa da urade. Znaš, ništa znači. Da. Jes da će popiti neku raju, ali onda su ukapirali, stani, a ne možemo mi baš tu depopulaciju da napravimo tim lažnim COVID-om i tim Da. vakcinama. Najbolja solucija je treći svetski rat, nuklearni, tu će izgine par milijarde ljudi, super. Eto, to je Da. to. To je njihova ideja vodilje, depopulacija. Pa evo upravo iz Izraela, iz raznih ministarstava, konkretno i ministar vojni iz Izraela je rekao da treba se baci nuklearna bomba na pojas Gaze, evo recimo između ostalog jedni od tih ljudi. Pa eto, to bi to. Oni se više ni ne kriju, kažem Da. ti, da pričaju o tome. Znaš, sad će to početi se više i više da se priča. Da. O tome je Ivica govorio. Razumeš? Da, razumem, To da. će biti neke narodne mase. I Da. mnogi će da kažu, ja onaj klipan Ivica bio pravo. Pa možda ja sam klipan za mnogi stvari. Priznam. Ma A dobro, svi smo zovemo mi se. za neke da, da, ali za ovo si definitivno u pravu, da, pratio sam tvoje emisije, dosta tvoje izlaganja i Znaš, nažalost, u pravu si. kad bi lago, ono, emocije me, znaš, u meni je borba, nije to lako ni govoriti, znaš. Ma razumem te To da potpuno. neki pokvarenjak, prevarant, pa ti tamo napiše svašta, eno ga, opet mrači ili ne znam šta. Pa ne vole ljudi istinu, ja ovako Ali kad... šta da ti kažem, ja ću i dalje da govorim istinu, kao što je i apostol Pavle govorio, da neće da se povinuje, da ga voli svet, da govori istinu. Da. Što bi mene volio, ne mora nikome volio, baš me briga. Ne Da. moram da se pojavljujem i na medijima, i ovako je već malo muka, pravo ti kažem, Da. jer ne znam šta ni da kažem. No. Sve što sam imao, ja sam rekao. Mislim, Bog mi dao to što sam tražio, bolje da nisam. Sad vidim tek kajem se, jeste. Bolje nisam tražio, bolje sam bio obična ovca. I da nisam znao ovo još od pred 10 godina, šta će tačno se desiti. Bolje, majke mi, stvarno Da, bolje. da. Ali, eto, tražio sam, kad naš ono, ko kuca, otvorit ćemo se. Da, Ko da. traži, daćemo se. E, pa ja sam to kucao i tražio i eto. Ljudi generalno ne vole da čuju realnost. Ja znam i ovde kada se priča loše, na primjer, da krenemo, kad se kaže sledeća godina bit će loša, pa kad se ovako generalno gleda svi kao, ma ne, gde mora da krene bolje, ljudi vole da te uspavanke. Da, volim se. Evo, ja ću da kažem kad će da krene bolje. I rekao sam, Da. dok ne dođe gazda, dok ne dođe gazda, dok ne dođe Nemanjić, Da. desna ruka ruskog cara, nema nama boljitka. Kad dođe, onda će da nam bude, da krene bolje. Jer ćemo sada da dotaknemo dno i počet ćemo da rastemo. I nadam se, ka direktnoj demokratiji, osim duhovne vertikale, boljitka. Ova materijalna, znači politička i kako se zove krenuće i ova ekonomska. Na ekonomsku kad kažem, Martin Amstrug govorio da može se napravi naravno država bez poreza ili barem država bez direktne taksacije. Da. Neki monasi su pomenuli da kad dođe 12 neće se naplaćivati nikakva vrsta poreza i doprinosa. Da. 12 godina. Ej, nema države da te jede. Jer, Da. znaš šta je caka? Uvek govore da su krivi za sve što se dešava privatne kompanije. Jest, ali one idu preko državnog sistema. Jer državni sistem je najjača karika. Da. Mnogo jača nego sve te privatne kompanije. Da. Antihrist će da dođe ne iz privatne kompanije, nego preko državnih sistema. Jer sad razumeš, Da. država je krivac raspada civilizacije. Čim poalavi, kad počne da ždere već više od 5% BDP-a ili ukupne količine love koje se nalazi u toj državi, a ždaja se, zmija se probudila, da budem precizniji. Da. I
Zato i će to morati da se desi. Nema poreza, ljudi, nema. Nema ono sad ideš tamo u opštinu. Evo recimo opština Pančevo ima, ajde jedan primer, da ne skačem baš sa teme na temu, ali ajde da se vratim malo na politiku. Opština Pančevo, gde ja živim, tu imaju ovaj poslanik. Ej čoveče, šta će tebi u Pančevu poslanici? Da. I treba biti tamo u centru, debelo. Da, da. I ti poslanici bi trebali rade za džabe, kao što su radili recimo poslanici u američkom senatu do 1855. godine, ali su se menjali na 6 meseci. Da. I su bili ovaj, bila direktna demokratija. Da. Mogu bato da se baviš politikom ceo život. Bude 6 meseci, godin dana, aj čao, nemate više u politici. Ili, brate, kopaj zlato, radi što hoćeš, ono, drljaj zemlju. Da. Znaš, budi kao boljština, otko zna. Da. Razumiješ? Ne, brate, zaposedneš, jedan da plata, benefiti, pa svaki ovaj Karamazov što sedi u našoj skupštini, on preko 5000 evra, ono, mesečno. Tako je, da. Minimum. Znaš, a gde su odbori, ovi, znaš, gde su, da se ugledamo neki odbor, da, znaš, da, na Akisov, ono, gde, šta se sve tu radi, šta se sve tu radi. Inspekcija, ovo inspekcija, ono, daj, treba za papir, ovo. Da. Tu ne treba ništa da bude. Prvo, pod broj 1, ako varam direktne taksacije nema, ništa ti se ne uzima od pogličnog dohotka, državi, nema socijalno penziju, ništa. I još plus da se, ovaj, kad posjeduš kuću, nekretnine, zašto bi ti plaćao svake godine porez ovaj državi? Da, da. Pa sam kupio si jednom, evo ja sam ovu čašu kupio jednom. Da. I ovaj, jer ja sad državi treba da ovaj, svaki godin da plaćam porez ovu čašu. Da, da, da. Da. Znaš koja, oni se igraju sa zdravom logikom ljudi. Apsolutno, da. Sad shvataš kakva je država prevari, kakav je ovaj sistem prevaranca. Da. I nije čudno što će da propade. I propaće na najgori način. Žao mi je ljudi ono, koji će izgubiti živote zbog ovoga, razumeš? Da. Ali jedan deo i njih će izgubi život. Da. Ono je 10.000 ovi koji su nam sve ovo radili 30 godina će da ode ove, će nastrada. Možda će raja da ode 1.000.000-2. Jer jedna trećina raja bi trebala na globalnom nivou da ode. Šteta. Armstrong je rekao, sećam se prijedno, 5-10 godina na jednom privatnom njegovom blogu je rekao da će 2037. godine da biti 2 milijarde ljudi manje na planeti nego 2027. posle nuklearnog rata. Zamisliš ti koja je to katastrofa. Da. Koja je to seča knezova. Seča knezova mala beba, razumiš? Da. A prvi svetski rat i drugi male bebe u odnosu na ovo što će se desiti. Da. Da. Katastrofa ono. Ne može to niko da zaustavi. Evo da se vratimo opet i na tu visoku geopolitiku. Nama uskoro 2024.0.35, to je 7. maj. Da. Inauguracija ruskog predsednika. Tačno na ciklus, no je bilo 2020.05, 17. i 18. januar 2020. početak ove proklete korone. I opet se desilo tu na toj tačci gde je bilo dno. Sad je vrh 2024.35, pa će dno da bude negde 2028.65, ono. Evo i Putin ovaj, ima probleme, znaš. Ova tvrda linija govori stalno da on ovaj, nije uradio dobro uradio. Da, da. Mogu on to da spriči za 6 do 7 nedelje, što je stvarno mogu da uradi. Jedino što se on ovaj, plašio direktno sukoba sa NATO-om i nikako, da, pokušava na sve načine da izbegne to. Da. Ali ova tvrda linija će da izgura i ako ode s vlasti, ne samo da će da imati problem sa američke strane, jer ovi hoće rat, a zbog čega hoće rat? Prvenstveno američka ovaj, birokratija, u stvari cela zapadna birokratija svih vlada i država na zapadnoj hemisferi. Zbog ogromne prezaduženosti. Da. Je ogromna. Oni ako počnu rat mogu ladno da kažu da uvedu CBDC, onaj elektronski novac, eto zbog Rusa. Rusi su krivi što su oni prezaduženi,
moraju da skrešu dugove, u jednom trenutku će reći, eto mi više ne dugujemo nikom ništa, ulazimo u moratorijum, ne isplaćujemo nikom ništa što tiče dugovanja. Evo, mi ćemo nešto i za vas, obično u raju da uradimo. Ako si kupio kuću, ako si kupio kola, eto, oprostit ćemo ti te dugove. Mi to zbog tebe radimo. Da. Malog čoveka, ne, oni rade zbog ovoga što sam pričao. Svi će na to da oproste sve dugove, ovo ono, samo da bi đubre ostalo na vlasti, međutim, to neće da može. Jer šta se dešava? Ajde počnemo od banaka, od penzionog sistema, zato ih hoće da uvedu, recimo, World Basic Income. Ja sve znam kako funkcioniš, to ne može niko da me prevari. Zato ja ne mogu da vrdam od istine. Da. Jer znam kako funkcioniš, nisam ja hteo da znam za dve milijarde i da budem ja baja, ona da... To, da sam to hteo, ja bih se obratio nekom drugom. Da, razumem. Sve ovde na levoj strani, a ne na desni. Jer bi imao pare. Da. Ali nekako me nije privlačilo baš toliko. Nije. Da. Vidim kako funkcioniše sve unutar sistema. E ovako funkcioniše. Penzioni fondovi, banke, aj penzioni fondovi posebno. Oni čak imaju u svom portfoliju 70% čak i više neki. Neki manje, neki više, ali uglavnom više od 70% i 70% državni dugova. I zamisli sad u jednom trenutku država kaže mi niko više ništa ne duguje. Da. Kolaps. Da, da. Institucionalni kapital u velikim institucijama, velikim privatnim preduzećima, ogromnim kompanijama ovim belosvetskim. Isto u svojim portfolijima imaju ogromne količine državnih dugova. I šta kad im kažu jednom trenutku, ono više niko ništa da dugova. Dolazi do kolapsa, do urušavanja privrede. Šta se dešava? Urušavanje privrede povlači šta? Veliku nezaposlenost. Velika nezaposlenost šta radi? Pad proizvodnje produkcije, glad, ciklus gladi pun gas. A ciklus gladi je počeo ovih 7 godina, je počeo 2023. 2023, da. Prošle godine je počeo, završit će se taj ciklus 2030. Zašto to znam? Ne bih znao da nisam vidio da nisam pročito na Sokratu. Da. Eto, našao sam i to. To nam dao Arpad. I šta se dalje dešava? Da bi opstao sistem, oni će kažu, pa ne mora, Rusi su krivi. Mora, znaš šta, da bi imali 3 ili 2 obroka dnevno, i moraju da je to vojsko. Zato oni povlače čak i ove mudžahedine, ove izbjeglice, sve žive, i će njih da upregnu da idu da ratuju. Da. Pa nema više socijala. Aj ti, bato, ti ja dam pušku, pa i ti gini tamo protiv Rusa, na istočnom frontu. Znaš? I svi ostali. Prvo će da budu ovi na... sa najnižim kapitalom. Da. U stvari, najsilašnijih stvari počeće da idu, boga mi, svi u ratom. Kao što se desilo, ne znam da se prekinulo snimanje. Ja ću to u montaži samo da nije problem nikakav. Da. Da. Zvao me neko pa sam prekinuo. Da, pa znam to na on hold kad se pojavi, da, da. I kako se zove, uglavnom, prvo će svi sloj da ide gine, a posle toga će da idu i ovi malo bogatiji, znaš. Da. A ima i ona loša poslovica, uopšte mi se ne sviđa, ali stvarno je tako. Kako kažeš, siromašni daju sinove, a bogati volove. Volove, da. I eto ti ratom. Pa da, nije. Znači, ekonomsko stanje će biti pokazatelj ciklusa rata. Geopolitičko stanje prikazuje isto ciklus rata u svom najgorem obliku. Da. Sad razumeš, znači, svi ti veliki ciklusi spojili su se u ovoj uskoj tačici. Ovoj tačici. Da. U tom uskom levku. Da. Razumeš? To ti je kao, recimo, taj levak ciklus rata usisava sa to sve, kao crna rupa. A uglavnom šta se kaže na kraju crne rupe, kao je i kvazar, pa on eksplodira. Još ne može da sabija nešto, da se sabija, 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 da sve ide preko proksi ratova.
ciklus rata je do sada toliko proksi ratova napravio, da više to ne može da se sabije u taj levak i da sve ide preko proksi rata. Znači, nekad je moglo, korejski rat, pa vijetnamski rat, pa afganistanski rat, pa brdo malih ratova koji su dešavali po Africi, naši ratovi jugoslovenski, ne znam, Južna Amerika, afrički ratovi, azijski ratovi, znači, to su sve bili proksi ratovi, uglavnom i zbog love, i zbog geopolitičkog uticaja. Ovo sada mora da preraste u veliki rat. Tolika količina problema, tolika količina proksi ratova mora da da jedan veliki. Veliki rat, da. O tome se radi. Još jedna stvar, ono, da kažemo i za ovaj Bretton Woodski sporazum. Oni hoće da naprave Bretton Wood drugi deo, baš ovo što sam sve rekao, da uvedu i taj ECBDC, znaš? Da. Iz dugova plus ECBDC, to oni će da ga nazovu, oni ga zovu već sada Bretton Woodski sporazum broj 2. Inače, onaj prvi Bretton Woodski sporazum, znaš kako je propao? Kako? To nema nauči se u ekonomiji na fakultetima. Da. Mora ti ekonomska nauka, medicinska nauka, da dođe na preispitivanje, znaš. I ne ono ako ti imaš, ako si profesor, doktor nauka, da te ljudi gledaju sa strahopoštovanjem. Da. Pa neki običan seljak može da bude pametniji od tog profesora, doktora nauka. Da. Da se ceni ono istinsko znanje, ne lukavstvo, koje je ušlo toliko u sistem obrazovanja. Ajde pričamo o kako je propao Bretton Woodski sporazum. 71. godine kada je došlo do upotrebe fluktuirajućeg kursa, znači do tako kursa je uglavnom bili zamrznuti. Funta, dolar, marka, dolar i šta ja znam. Uz neke male pomake i šta ja znam, osim ako se ne desi neki veći probleme, a uglavnom su bili tu negde. I naravno 35 dolara unca zlata. Zašto je pukao taj Bretton Woodski sporazum? Te zlato više nije moglo da se obračunava po 300 dolara unca, zato što je, ajde, što je bio prvi, prvo onaj korejski rat, nego je ovaj vijetnamski rat, ono toliko para posrkao, napravio toliko inflaciju, toliko dolara naštampano da bi se taj rat napravio, da je moralo da dođe do pucanja tog sistema. I on je pukao 71. godine, pa zbog Vijetnamskog rata najviše. Država toliko počela štampa lovu i da troši nenormalno. Da. Ali sve je problem kod države. Država nikad ne kaže da su oni krivci. Pa da. Za potom. Smo mi krivi. Da. Mi nismo dovoljno porez da platili njima da bi oni mogli da troše. I da se bahate i da kažu mi smo država. Da. Znaš, u stvari nismo mi država, nego oni koji se krivi za države. Privatno lice, sve rade zbog svog ličnog interesa. Ta duboka država o kojoj govorim, to su ti državne agencije obično. To su ti državne agencije, sve državne agencije su ti u stvari ta duboka država. Eto, to je najjednostavnije objašnjenje šta je duboka, nije to nikakva, ne znam šta, fama ili... Nego to je jednostavno, to su državne agencije. Tako da, sve je veoma jednostavno, znaš što treba ti objasniti, kako to funkcioniše. Da. Jednostavno prosto ko pasuje. Da. Ne povreću. Da, a ne kao što nam predstavljaju duboka država nešto abstraktno izvo... Da. Ama, znaš, kao da se nalazi za nekog paravana, pa... Da. Što, famozno, nepoznat. A veoma je poznato, samo treba ti kažem šta je. Da. Sve državne agencije čine tu duboku državu, komplet sve. Od poslanika, od državnih agencija, od ovog, to ti su. Da. Što, upravo kao što kažeš stvari. Elite, tu nismo uračunali taj milijarderski klub, mislim, to i, znaš, to je još sve. Da. Na to, to je, onda se to napravi cela ta fama, ceo sistem je. Znači, sistem celi je true. True, da. Sve se promeni.
biće, on se nada da će da idemo ona, ono više ka direktnoj demokratiji. Naučimo možda, ali teško vjerovatno, znaš ono. Da. Baš ga pitan, znaš da sve ide ciklično, pa kao znam, ono nije teo ni da pričamo. Mada je on u jednom trenutku, sećam se, rekao ovu stvar. Ljudi koji me prate, tako, pa oni govore da u to zadnje vreme Antihrista, da će Ruska imperija da bude u jednom trenutku na vrhuncu. A čak je rekao da vidi probleme 31,4 godine posle velikog internacionalnog rata. Da. Sad razumeš. Da, da. I onda kad, pošto ga ja baš pratim, i posebno hoću te neke reči koje drugi ljudi koji ga kratko prate ne mogu da uhvate te stvari, ja uhvatim. Znaš, zato što ga prilično dugo pratim i mnoge stvari koje govori ja više ne primam u hard disk, nego tražim neke nove detalje. Znači, ovi stari detalji, tu sam prepravljen da više ne mogu ni da ih ovaj, konstantno primam, nego neki novi detalj koji je veoma bitan, znaš on. Ništa drugo, tako i funkcioniš otprilike učenje. Da. Pa, da, čekaju nas turbulentne godine. Evo, kad je Švedska se sprema za rat, koja je tradicionalno, kažem, mirno, nekoliko 218 godine, ja mislim da kako nisu ratovali, i da kod njih sad isto i bit će velikih turbulencij u svetu, to je očigledno, da to se već nazire i malte ne, niko, evo kad se i pogleda, niko i od zvaničnika i Amerike, Rusije, nebitno odakle, to više i ne krije, tako reći. Da, Švedska je bukvalno reper za ovaj New Age. Da. Oni, uvode, oni su već uveli odavno taj digitalni novac, ljudi se već čipuju. Čipuju, dobro. Znaš, woke agenda je u fullu, taj LGBTQ, takozvana alfabet mafija je na vrhuncu. Da. Migranata koliko hoćeš, ta mešavina naroda, da. Raznovrsnost, što više raznovrsnog naroda u jednoj državi. Da. A zbog čega? Jer ti kad imaš, pazi, to je jedan eksperiment, znaš što je uradio Amazon? Da. Šta je uradio Amazon? Amazon je video da kada, prvo su belci uglavnom radili u Americi u Amazonu. I posle nekog vremena ti belci su počeli da se skupljaju u sindikate. Da. Onda su ovi menadžeri provalili, stani, ako mi ubacimo i druge ljude, Hispano, Crnce, o Indijance, o leve desne, Arape, koga god već, ajde da vidimo šta će tada se desiti. Čim su ubacili mešovitost, raznovrsnost naroda, gotovo, nema pobune, da. Kraj. Da. E, u tome se radi. Zato hoće banda da nam ubaci ovaj, raznovrsnost. Multikulturno. E, zato što je to dobro. Zato što je dobro za njih, za sistem. Da. Jer onda mogu lakše da vladaju nad ovcama. Jer onda ne možemo da se skupimo, znaš, da nama nisu protivnici, ne znam, ovi, oni, nego da nam je sistem najveći protivnik. Da. Sistem. I to mi ne možemo da shvatimo. Ne možemo da shvatimo ni ovaj balkanski narod je razbucani. Srbi, Makedonci, Hrvati, levi, desni, Bosanci, koji, muslimani. Da. Evo, ni mi ne možemo da se... Ne možemo da se sastanemo. Nego, kriv je ovaj, kriv je onaj, a mi na vrhu nismo krivi. A oni maskali 150 milijardi dolara u ratovima bivše SFRJ. Da. Kiparske pare, Marko Milošević u Moskvi, ove maznuli pare u Americi, u Ameriku, u Francusku, u Nemačku odneli. U... De. Ranije su pljačkali ovaj, kako se zove, ove tehnokrate, takozvane direktori bivših velikih jugoslovenskih preduzeća, pa su pravili ovaj, ono offshore, ovaj, kako se zove, razne male kompanijice po Luksemburgu i šta ja znam, razumiješ? Da. Bija Luksemburg tu. Tako da... Vidite... To je po ljudska priroda, opet se pomaja. Pomaja.
Ivice, hvala ti puno na ovom razgovoru. Ne mogu da kažem divnom, ali te kako edukativnom i korisnom u smislu da se ljudi pripremaju i da pokušaju na što bezbolniji način da izbegnu sve te cirkuse. To je poenta. Jeste. To je poenta, ništa drugo. Da. Ništa drugo. Tako da, Poenta je kako preživeti ovo. kako preživeti ovo, da. Tako da, hvala ti na ovom razgovoru i nadam se ćemo biti u prilici ponovo da razgovaram. Da, eto, baš lepo je što si me ponovo pozvao, pa Uvek, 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 nadam naravno. se ponovno susretu, Da. eto, sa možda nekim novim informacijama. Naravno. Daj Bože bolji. I ja se iskreno nadam i verujemo da ćemo ipak da iznikne neko dobro rešenje, neki izlaz i tako već, kad, ako ne može u globali baš sve da se ispegla, nego mora da ide tim procesom koji je započet i koji uveliko traje. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju na kanalu Feniks TV. Do sledećeg viđenja, svako dobro.